izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Srećan, blago tebi, ožiljak ti nije večan kao meni. Kažu mi da je lepa, obišli ste pola sveta, a ja još iz ove sobe nisam maknula. Kažu mi čekaš sina, hvala Bogu, a ja živim da preživim. Kažu svašta tamo neki, al tebi još nisu rekli. Nema me od trena kad sam tebi.